Ja sam se oženio u 19, ja sam se ženio i nije dobra, prije, nije mlada, prije se udavala i ja sam se ženio. Ja sam imao do duše dijete od prve žene, ali je umrlo. Dijete. Nije on i žena. Žena umrla i dijete. Lopove jedan. Srebreničan? Ja, u Špijalici ga uzeli prošle godine. Vidi ga toliko je narast. Hajde te malo šadi s njim. Hajde te malo šadi s njim, lopove jedan. Ona to rasprpe, jel? Ja, ona se... Evo, vidiš ovdje. Nabavila se za kurbana. Čuju se. Vidim. Ona su iz Kalesije, meščini, reče mi, zet, nabavio mi, kao što rekao. Rekao, imao sta povoljno, po 300 maraka, dobio sam ove dvije koze. Jesam te u ganju? Jesi. Ja gore mašio. ja dok sam samo rekao da ostavim kantu, kao si ti za krivine i profuva mi go. A znaš kako, od 0 do 100 vraćas. Jel da? Ja. Dobar, živ, zdrav. Gdje će se parkirat? Hajde, ima, može tamo u onu hadovinu. Može u onu hadovinu tam. Hajde. Na rikverc. Hoćemo u kuću ili ćeš... Vidi Mustafa kako je lijep dan, imaš gdje kakve hodovine? Imao, sad ćemo sve. Ajde, sjedemo. Ima evo volam pod garažnom stolcu, ćemo da nije. Naćemo ovdje hodovine. Čekaj, pomogni. Ne treba. Evo je lakše. Viš da je lakše dvojić. Evo imam ja i cuku, gledaj. Čuvar. Mali. I on je dolu u Špijalnici uzet. Mali bio prošli. Pa gdje si zemljak? Eto ga. Vidi. Znači. Lopove jedan. Srebreničan? Ja. U Špijalnici ga uzeli prošle godine. Vidi ga toliko je narast. Hajde te malo šadi s njim. Mi te malo šadi s njim, lopove. I veli nepoznat, sad ću ja lajat. Evo mene kod Mustafe. Jel' tako? Jeste, Džizić. Džizić. Ja. A u mjestu sam? Ribac. Ribac. Šerić. Šerići. Pripadaju? Živince. Znaš kako ima guzenci sa našo ono selo. A moraju naglasit Šerići. Ja. Znači zenca. A ovo su Šerići, živince. Da napravimo jednu... liniju da se zna gdje se. Ja, znači na TK sam još. Ja. Mustafa, šta se radi? Penzionerski. Dobro. Imam gor mala, vidjet ćemo se, popet ćemo se gore nabrdo. Imam uštali dvije koze, jedno jare, imam nekoliko kokoške. Pa da se ja nisam ohladio, da mi odmah prošetamo. Pa da se ohladio? Ja, ako sjedim, gotovo je. Hoćemo šta popit? Pa hajmo prošetati pa onda. Ajde. Bio sam ja, evo u tebi u komšiluk, neću ti lagati. Ja. Snimao sam, vjerojatno znaš, tvoju kunu dole Meiru. Ja. Mujkić. Ja. Što se kaže, popila se kava, ali voda se može piti uvijek. Vrućina je. Ima i vode, ima i soka, ima i svega. A šta ima ovdje, moj Mustafa, u tebe? Eto. Evo, ima malo poljoprivrede. Ja malo imam, evo vidiš. Nivo malo. Pa eto,
Ko je, ko? Ko je zadužan za sve ovo? Ko ti je zadužan za ovo sve? Ja. Sam? Sve ja, sam. A supruga? Ništa, supruga nije zdravstvenog stanja dobro. Skoro je 50 lažur, prije možda 2-3 godine ima i više. Ovaj bubreg izradila, nije zdravstveno stanje dobro. I eto, aha, tako. Ja. Ajde u god da vidimo malo. Šta si to ponio? Ponio kokošima i ovu sve smeć. Otpad, sabere se, svašta. Ja. Ajde, ulazi. Evo, bojiš se da ne izađu, jel? Nek izađu, ajde malo. Evo, zatvorit ću ja. Ja, evo. Ajde. Ona je to rasprpe, jel? Ja, ja, ona se... Evo, vidiš koza. Nabavila sve za kurbana. Čuju se. Vidim, ja. One su iz Kalesije meščini, reče mi zet, nabavio mi, kao što rekao, ovaj, rekao imao šta povoljno, po 300 maraka, dobio sam ove dvije koze. Od Kalesije neki caparde, on reče, ja sa caparde, viče, kaže, čovjek, hoće zemlje da kupi, viče, de, kaže, ban, ovaj, ako ima on valjda na internetu našu i meni javlja, viče, eto, našao sam ti, kaže, dvije koze i ima jare, viče, jare i 100 maraka, neke, reka, 700 maraka. I imam sad kurbane, eto, kake su, take su, hajde, glavno mi je kurban. Šta će ostaviti, nije štetra? Ne, pa neću, koze su, ima sin i ja ću zaklat po jednu kozu, a jare ćemo vidjeti, hoćemo li ga ostaviti. Aha, još da, ga, da se odrasta. Ja, ili ćemo još nabaviti jedno, pa nek ima i za godine da se hrani. Da, da, da. Ja. Jesi kad držao ovako šta prije? Pa jesam držao, evo štala je bila, ja sam držao. Zato pitam. Ja, bila mi je dole štala, ja sam, dok nisam došao u Pemzi, onaj, smeta ovdje kant. Ništa, Boni. Ovaj, držao sam goveda, krupnu stoku. Držao i krave, i podvije nekad, nekad po junca, i dronu, i sebi, ko što rekao, i tako. A sad, penzionerski, pa dijete viče, pa hajde, kaže, kupi nam nek imamo da ne bi sad tražili, sad je skup kurban, onaj, ovaj, nema ga ispod 500 maraka u govešćetu ili u junici. Minimum. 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 A ovako, sad sam dobio, alhamdulillah, koliko god imao mesa, tamo. Pustaš li ih da izađu ili... Pa ja pustim i ja one strižu, ko što rekao, neđe, ne dam dole, imam dole vrt, ne mora, ko što rekao. Dobro, ograđen. Ja ovdje ograđen je njima sve i one ovdje se postrižu i onda, ko što rekao, ja. A ovo je već rijetkost da nađem i da vidim. Dud. U avoji sve je manji. Ja nema, slabo, i ja sam našao to u šumi sadnicu i kad sam vidio da je niklo, rekao, prinijeću, evo razvi se, ovo, ali nije su čemu, ovo je skoro možda prije 2-3 godine sam ja njega. Ja još ne rađam. Ja ono pravo da, ali eto, evo, počeo malo ko, ovaj, da dobija boju neku. To biti onaj crni? Pa neće me što biti ovoj, bijeli. Bijeli, ja, neki, neko šarenu. Jel, ima malo ko ja, šmeka. Neko šarenilo. Ja, ne znam. Nisam ga ja uzeo, ko što rekao, kalemlini, ko što rekao, išću po sadnicu u šumi i donio i ko što rekao, evo ima joraha, ima jabuka na redu i tako. I eto ti moj šad i tako. I nazvao si Mustafa, na telefon kažeš da dođeš šadi. Ja, hoću da dođe. Nisam te pitao na telefon zašto. Zašto? Ja, znači ja rekao sam samo, eto me. Hoću da se ispričam. Da se ispričam? Pa ja, hoću da izbacim iz sebe onu negativnu energiju, da nešto uzmem pozitivno, možda ću i od tebe nešto dobro čut. Dobro. Ja. A kod tebe, jel kažeš da izbacim iz sebe negativno, sve negativno u stvari? Nije baš sve u životu? Nije baš sve pozitivno. Imam. Ne, nije sve negativno u životu. Nije. Pa nije, dobro, bude i ko što rekao, i dobri i loši, i ko što rekao stvari, i svašta se dešava, ko što rekao kroz život. Svašta. Tako je to. Evo vidim ja, i ti u tebe, ja, ono što se kaže, tu je, ima ja, i stoke, ima i kokoši, ima. Imam i vam, ovdje snimio ove male što sam uzeo prije dvije srijede.
Pačića sam troj uzao, hoću sebi... Pačića uzao? Ja. Da je ozbiljno. Da vidiš im kako se gleda. Vidi, ja šta. Vidim, savalja mi napolje nek malo izađu, ko što je ko... Malo da uhvate sunce. Ja, da malo sunca, hoće i trove, vidiš. Neko prije dva jutra istrčka, skoči ozgu. I ako djećeš, hoće da iđe. Ja. Nemere, nestašno mlado bolan. Da iđe da pose trovu, hoće vodu. A ovdje je već opasan, pa, vidim. Pa nema ovdje, ja, kokoš ima, dosta kokoši. I koza je... I koze, kad, ali nema za koza, to samo kokoš, evo, malo sitno potirao, kokoš odmah čopaju. Da. Da je ruku, što rekao, nema. Hajmo dole, polako, prema ajde, ovdje, onoj hladovini tvojoj. Ja. Eto, vidiš, orasi su možda ima i 25 godina, možda kako sam ja došao u stvari u penziju 20, ja i prva, druga godina. A šta ti je vezano za... Pa za... ja pod upjeru ovdje mi je bila kuštala ščela da ku sjecuje, pa možda pod upjeru je kod neće vjetra. Eto, bilo... vjeru ja stao gledam, rekao, zašto je ovo čovjeka visi? Bilo je vjetrova, ja to ovako tamo nadesim i rekao da neće slučajno preturiti, pa valja onda mi naći. Mi posla. I eto, tako što možeš. Oraha, vidim, imaš nekoj ko. Eto, ima ovoj, ostalo, pa koliko i toliko, ja, za moju potrebu mora biti. Pa nije to baš malo, pita, vidim, pa eto, 4-5 ne, oraha, samo mi ova, tri su rodila, ovi su mladi svi, što rekao, 3-4. Dobro, štini. Treba im da nadoći. Ja, pa eto, kad budu, evo je malo mešći, jedno, dva, tri ima, na njem rodilo i ovaj. Počeju sve, i ova jabuka, eto vidi, ostalo nam je, ne znam, ja imam komorata dole u Sladnoj, on viče, džizo, u nas ni grohđe nije ostalo, ni orasi, kaže, sve i to, kaže, ovaj, pobilo. Sve? Sve mraz. Eto, mi imamo malo sreće još. Svi je nevremena juče tamo. Nisam, čuo sam u Živinca. U Živinca sam bio kod doktora, viče ona menina, ima žena tamo neku rodicu, ovaj, u Živincama imaju oni onu štampariju Dino. I ovaj, viče, ona gledala na oni, viče, kaže, znači tu i tam negdje bilo, da. Ne vrem. Eto, a mora i nama doći, eto, Bože moj, kao što rekao, nikad ne znao se šta čovjeka vreba. Da nam vreknijemo. Ja, da nam dođe, kao što rekao, ne vrem. Ej, Bože ti bro. Ja, i kaže, ja poljoprivreda, lijepo je se baviti poljoprivredom, ali vidi, začas dođe i ubije, ono je lijepo ponijelo i kompi. Ajmo zemljak, imaš ti svoj prolaz? Ima, on će prolaz, naće on sve. Ima on svoj prolaz. Ja, on sve nađe, ima on prolaz. Eto, vidiš kako je to fino ostalo, sve ovaj i breskve, ja, mlade tu, sve skorašnji. Ali što je ona rodila? Pa ja, i ne mene držaj, ja sam morao ovaj, malo podupirati i ovo i dole moram podupirati. Da ne bi, kao što rekao, se polomilo. Evo imam unuku i ženu. Sin i snaha su na poslu, rade. Imaš ovog ljubimca Mitija. I srebrenika čuje. Dobar dan. Ja sam, Ljuselom, kako želite. Ja sam novi Džemila. Da, mi je Džemila, ja sam Šadi. Ja. A ovo je unuka, jel? Ja. Ejna. Ajde, ustani malo. Ejna, jel? Ejna, joj. Ustan, pozdrav se. Tako si, Ejna. Jel jedna unuka ili ima još? Ne, imam ošćeri. Ima ošćeri. Unuka od 20 godina ima. Imam unuka 20 godina. I ona curca, drugi osnovnik. Imamo curcu, onaj, ili drugi rođen. Ja, 8 godina, ovo je 9. godina. Čemo sjesti ovdje. E, Mustafa, hoćemo prinijeti onaj stu, šta mi piši? Meni ne treba, vjerujte. Ja ću malo da snimim razgovor, ja odo. Znači, nećete ništa praviti, nemojte ništa da biste kuhali, pio sam i kaf malo prije, ja. Može voda, kiselo. Eto, može kisela, eto. Ajde, sjed. Može duće. Evo ja pošao na stolcu, a rekao vas dvoje da budete tu. Ajde. Evo ti ova flaša, pa... A vi, Džemila? Sjet ćemo. Ovi, evo, tasna i naša. Da, imam tasnu ovdje. Kupi. Ejna, hoćeš kod jeda? Admir je zove, viče, ko vam ima? Ej, baba, da znaš ko nam ima. Reci, ta televizija došla, tata. Opa, on ješ valjda tu držat krivo, moj muci. A što? Ma spusti doba, de. Hajde, uzmi, eto, hajde, spustit ćemo. Trebao sam
sad će odomijen onu kantu. Ima ena kanta, evo ovdje ima. Šta, bojiš se neće? Ma ja. Ma, no, Miki ovi nije pust. A, onda nije iz Srebrenika. Onda nije iz Srebrenika. Špijonci. I špijonci. A nisu špijonci pusti, dobri su špijonci ljudi. U nas je Miki dobar, ovo nema više. Na, možda gost kad uđu, jel? Ja, on onda ne pozna tomu pa... On, ja. Dalo mi. Ovaj, lagi velik. A evo nije nijednom, spomijeti, nije zalaju nijednom. Eto, samo kad je teko što rekao malo ugledu i onda je posle još šutio, vidi veli, neko je došao u vlasti. Možda je osjeti da sam ota. Da sam sam ja, da nećeš, kako što rekao. Da smo svoji. Vasant. A dobro, ja se zadam špionca iz Srebrenika, zato kažem Srebreničani. Ja, špionci, on si njega. Ja. A otkud vi u špionci? Pa došli oni na, nije mi djavu, na internetu. Internet. Ja. Aha. Ja. Čovjek, valjda imamo troj četvro i vi će ostalo još jedno, kaže, ako hoćeš dođe. A ja opet konta rekao da se nisi, rekao, ota oženio. Tamo ja sam. Ozbiljno, smo Šuka. Ja. Koliko tu? Pa nema 4 km. Pješačila sam prije sve. Ja. A jes komšiju pravi. Ja, komšiju. No, i koliko ste zajedno? 40 gotovo i 8 godina. Znači onaj pir je na 40, zlatni eto, pir, znači 2026. Pa ja, znači, sinam 77. godište, sin. Koje godište? 77. Maša. A curca je 83. Pa zato vas unuk taj toliko godina ima. Ja, curca je srednju završila i udalo se nama. Nije ali sin nije nama. On je bio, nije se šio žen zadugo. Kad je ostario, onda... U 38.9. je ženio se, evo, curca mu, evo, mu je dijete tek. Znači, nije žurio. A njegove drugarice, sad žene i sinove. Koje su bile s njime u školu. Nije 13-14 godina gotovo u Zlojini. Ni, kaže, ni mlad, ni star, eto, ali bolje i što god. Ja sam se uženio u 19, ja sam se ženio i... Nije dobra, prije, ni mlada, pa se udala. Ja sam udavala i ja sam se ženio. Ja sam imao do duše dijete od prve žene, eto, ali, je umrlo, taj detalj. Ali je umrlo. Dijete. Nije ni žena. Žena je umrla i dijete. Nije smjela, valjda, oni su krili tu njeznu bolest, nije ona smjela, ako što rekao, ali šta ćeš, tako dođe u priči. Koliko je dijete bilo? Bilo, teko živjelo. Maksimum će. Teko živjelo, maksimum će. U stomak. Ja. I, je, i tako i ona se udovala i ona nije htjela ispravo broka, išla, očistila to dijete, što rekao, onda bila cura i ja dok, čekala dok sam ja došao iz vojske, ja sam bio 74. u vojski, 75. Koje ste godište? 55. Dobro se drži. Pa sad sam bio, pa mi kaže doktor, ovaj radiolog što me snimao u abdomen organa, viče, ja sam, kaže, očekivao da će biti nešto loše, dobro ti organizam, možda crijeva, viče, radi čega si došao? Pa rekao, tamo napisao mi urolog, viče, snimim usta, pa kaže, abdomen organa i kaže, i debelo crijeva, kaže, da nije šta, kaže, bolje na vrijeme. Da. Ja, da, i tako, on meni viče, ja sam se iznenadio, kaže, dobar se, kaže. Što se tiče snimka, dobro. Kako kaže, ko golf, kaže, ona je, kaže, ima godine, dobro, ali limarija očuvana. Ali, kaže, a možda i unutra, kako noviče s polja, kalajle unutra, belajle, eto, nije. On, u tebe dobro znači. Kaže, dobro, i kaže, dobra ti je jetra, dobro ti je srce, dobro, sve ostalo, šterača, kaže, sve rodi, dobro. Rekao, kako se ti osjećaš? Mora dobro pojesti, a žene mu viču, sestra mu viču. Ja znam što je mršao. Ja pija tako. I otac nam je bio, živio 74 godine, nije ni on nikad se debio, bio uvijek u liniji, kao što rekao. Evo kad smo to oda, rekao, neke pametan je. Znači, tako da, ja, pametan. Možda i na oca, kao što rekao, gen. Od oca. I mati je tako bila visoka, ali rano mi mati umrla, ona isto prilikom porođaja sve napravila, nije htjela, udala šćer rano,
15 godina i viće nećeo se sa zetom porađat, e moja mati, ko što rekao, da si bila Bog dom, ja pametnija, ko što rekao, otac se oženi s drugom ženom, rodi djete. Ja. A u kako si penziju otišao tako rano? U kako sam? Ja. U redu. U rudniku se naš, radio. U rudniku se radio. Aha, u rudniku beneficija. Ima dobro, upravo, dobro, dobro. Upravo ta beneficija. Dobro, dobro. Za Bukinje i ja, mramor. I u mramor. Ali evo, nije ga slomilo, evo. Ne. Ovo rudnik, kažu, no... A... Ove s noge koljena, non stop u gipsu bilo. Sve dođe, treća smjena, ne imamo ga. Ali to opet fala. Nastradao, ja. Joj, curca, plačimo. Fala, bo gipsove na osoba. Nagradni, eto ga, Santir ga vozi, dole gips. Šta te najviše, evo, šta ti je, naj, kad ti je bilo najteže, najgore? Najgore, kad sam prešao ovaj, u Buki, stara jama, onda, ako što rekao, stari, ako što rekao, sve, ako što rekao, dotrajala mehanizacija, valjala se provlačiti, ako što rekao, trakama izlaziti, hajde, ne mere čovjek da ne pišači, popneš se natrak, natrak je klizavo, upane se, komate, udari, ako što rekao, svašta. A šta je tebe najgore što se desilo? Šta ti je najteže bilo? Pa kad sam u otkopu me jednom, ako što rekao, malo udario komat pogolemi i onda sam imao problema mišljim. 89. ili 90. je nekako predrato. Predrato, tad mi je bilo najgore. Da. Ja. A onda, eto, kad se zaratilo, nije sam onda radio, onda se, ako što rekao, išlo samo dol čuval u firmu, išlo se pješke, išlo se s biciklima, išlo, nije bilo, ako što rekao, ono, goriva rat kad krenu, čuvaj firmu, da se ima čovjek gdje vratit. Ja sam ustao i upoznao biciklu. Ja. Je li tako bilo? Ja. Na biciklu čini ja. Mi se da smo se... Na biciklu. Tako je bilo. Kad smo bili u Kamberovići. Da. Ja. A gdje si bio, u Bukinju kad je bila na nesreće u Mramoru? Ja, u Bukinju, pa Bukinje se zatvori, onda smo prešli u Mramor. U Mramoru sam bio 2 godine. To je poslije rata, jel? Ja. 2002. i 2003. ko što rekao, odšao u PMZ. Ja. Čuo si za ovo skoro... Rudara što je nastradao iz Srebrenika. Da. Yes. Jel baš to tako, kad kažu, opasna? Pa, eto... Nemaju, jel, to i neke mehanizacije? Ja, eto, komorat mi je pričao Muhamed i on je, ako što rekao, lijepe godine proveo u rudniku, ali eto, prikraj, šta je, jel on bio strašiv, šta ja znam, trebalo je možda uvijek da otkop zatvori, ko što rekao, šta ja znam, ozgoj je zemlja, kako je došlo, to, kako je se desilo. I ja ne znam. Njega više nema, nažalost. A ne? Hej. Ja, ali eto. A to se ovdje strahovi ti koji si ti preživljala. Pa, koliko? Stresovo. Ode na posao, ne znaš što će odući. Ja. Oj, najgore vam je 3. smjena. A nije pod zemlje, ovdje je bitno koja si smjena. Da, nije. I sve trećom smjenu. U trećoj smjeni to bude. A bude i Baksuzluk, jel? Ja nešta. Baksuzluk neki, ko što rekao, eto šta. Na koju dubinu si išao? Pa Bukinje je bilo dublje nego Mramor. U Mramoru kazuju 170 metara jama. Sad ja ne znam, ja sam bio u Mramoru na površini, onda nije bila duboka jama. Mi smo za 5 minuta stižemo, možda je bilo neki 100 metara. Nije ni toliko možda. A na Bukinju? Tek se otko... A u Bukinju je bilo, ko što rekao, onaj drugi krovni, to je bilo možda i 250 i ne znam koliko su oni to... Podzemno. Ovaj, ja, udobin u zemlji. Ako što ti rekao, nije bitno ako što rekao koja je smjena, ili si prva, ili si druga, ili treća, doli je mrak. Ako što rekao ima šlampu, negdje ima svjetlo, osvjetljenje, ne imaju, ako što rekao, sjelce. Ti kad si doli, ne znaš napolju koji je doba dana, koji ako nemaš sata, ali? Ako ne, ja ne si pogledao na sata, znaš koja si smjena i eto, ali bilo je, ako što rekao, hvala Bogu. Sve po mraku. Da je eto, se izdržalo, izradilo se i ko što rekao, hvala Bogu da nijesam ovaj, teže šta da ime ko što rekao, jesam je jednom me ko što rekao ufatilo i nogu, mislim i trak, i dobro sam prošao. I eto, svakaki je ko što rekao, bilo kroz život i uspona i padova i tako, eto. I sad sam, evo, hvala Bogu, dobro je, kako sam ja, nisam zamišljao da ću doći u penziju ispravan.
da ću, ko što rekao... A kamo još 20 godina, evo... 21. Ja. godina. I još da ti dođe i tata brada, evo da, pa uvijek. Da, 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 da. Crca nam se udala u avgust, on došao u 2003. Da. Zaradio i eto, to beneficija, jer bo radiš godinu, računalo se godina i po. Hej, dobro je. Ja. Oj, Bože, nješta ga crbi. I tako je to, eto, Bojka, život teko, ko što rekao. Ja, i malo, eto, bavio sam se posle, ko što rekao, držali smo kravu negdje do 2009. godine smo imali ovaj štalu i ovdje nam je bila štala baš blizu kuće. Kad je dijete došlo, on je bio u Sloveniji, onda je on... A kad sam se percalo? Jel? Ja. Što kojeno, jel? Pa evo 9 godina. Ja, to je noći bilo 15. ili 14. meščini. Kako ova, sad? I ne mere viče. Ma joj, sad opet operacija vršila žuč, evo mjesec da ono. A Bože. Ja. Pa dobro, jel? Ma ne mreš biti više zdrav, gotovo je. Pa, i godine svoje, pa, 56. godište i ovo. Znači, Mustafa se brine o vama, ovo sve. Pa ja, evo, sve mu ja, što rekao nam, ona nama... I bašta i životinja. Sve. U kući što more, nek nam pripremi, ja, a uzme se sad ima i hrane. Sad oni ja pripremim jelo, ali nisam još otpočila kuhat, oni pite i pogaču, on voli pitu. Pogaču. Ko ne voli pitu? Ja još nisam čovjek upoznao ne voli pitu. Jel? Ja, ja sam tu naučila, navikla, imuće tu naviku. Ali sad ne mogu. Eto, imao ščinam blizu. Da, ma, najmanje se čuvati. Ovaj, mora se njeko kila dobiti na... Bruk, jel? Bruk, da, ništa. Da, da. Da, mora se pazi da se ne saginje puno i tako je to moš. A ne ima unos ni zemlje. Ja što sam imala zemlje, pedulno tamo suvu i prodala. Napješačila se bolom šadi kad je bio rato. I mi smo tamo i hošali, pola. Pa za vrijeme rata pola. Nije bilo ti goriva, ja, nije skunja, nije bilo. Sve pješačila. Pješke, sve pješke. Urani pa okasni. I voda na prečac, uzbrdo, nizbrdo, krošume. Ja počnem plaka, hej, muđe, mene me rekao Mustafa boli, rekao ja bolas na muro na njivu. Odem na njivu, ležim. Mati mi bila živa, viče, šta ti rodiš gor, ma i ležim i plačem i kopom. Sve rodim, rekao, živa. A valjao djecu, ko što rekao, kad imaš dvoj djece, ko što rekao, ja, Bog ne da onda, ko što rekao, ja ne znam gdje si ti bio za vrijeme rata, kako je nam bilo, ko što rekao, teško Hrvati zatvorišće, ne da je ni puta, nije bilo. Ja sam dolu slavno dolazio, otac imao neke konje, konjiće, bolam, pa i oni gladni. Za vrijeme rata, 93. četvrta. Žita nema. Pa nema žita, nema, pa nema ni preko hud, samo je na onim sijenu. I Mustafa te išao dole brčku na liniji bio. Ne, onda sam išao ja i dole, ko što rekao. Prove, kopuj. Ne, ja nisam me... Rodi brašna. Ovaj, ko što rekao, mobilisali, ja sam se javljao, nije me niko ni tražio u rat. Ko što rekao, ja nisam ni nudio se. Ta ja znam, eto, i tako da se, eto, preživjelo, ostalo se živo, hvala Bogu. Bilo nam krava. Yes. Ja. Krava i ustravi sve od Ravniš Gorašće. Ra. Znači, ko je imao kravu, imao za vrijeme rata, ostavila je živu glavu. Na točak, utuzlo, sireve kajma pred ovoj. Živu glavu. Pješki. Na točak. Aj, točak. A na biciklu mislim. Biciklu. Aha. Kod nas dole zovu točak kolica ona i tako, jel? Pa dobro, neko. Ja. Ja, neko. Tačke, nije, tačke. Tačke, ja, neko viče, ja. Dobro si točak bicikla. Ja, biciklu, točak. Sve iš, i dijete nam je išlo u školu sa biciklom. Sa biciklom za vrijeme. Ej, mama kaže, kranote padaju, pa te nemoj nići, poginut ćeš mi, bolan, rekao Admire, biš. Koliko ti treba biciklom dobar? Pa treba ti, koliko biciklo dobro, treba ti saha tipu. Dvo, onda, sa, i dva da iđeš. Ali nije bilo saobraćaja, moglo se voziti. Ja, a sad ne mereš ti voziti brzo, ko što rekao, imao saobraćaj gusto. Onda nije bilo saobraćaja, mogli se voziti, ko što rekao, pravo. I ko imao bicikl, kaže... I bio je gazda, bio je gazda. Ko imao biciklo dobro. Imali smo biciklo dobro i održavali ga i ko što rekao, eto. I tako da nas je, kao što rekao, i sačuvalo i onda, eto, otišao sam dole i dobio sam žita, dobili smo meščini i ne znam šta, no, još u sladni, kad smo otišli, nisam išao dole, ja, ovaj, dalje, i ljudi su išli, jedni po brčkom, jedni su, kao što rekao, sud, ovaj, je prošlo.
žita. Ušlo se nikad ne zapamtilo ono. Ja. I eto, Bože moj. Kako si prošao u tom periodu? Nije bilo stradavanja? Nije. Nesreća? Nije bilo. Znači, tebi je gore bio u rudniku, nego na liniji? U rudniku mi je bilo najteže, a kad je rato, ja nisam osjetio ništa, što rekao, hvala Bogu. Otišao sam tam, bio sam u Malči, kod Brčkog, kod jednog hađi, mi smo našli. Ja, živio tamo, 3-4 mjeseca naočali. Ko što rekao, hađi je bio, viće, hajde Mustafa, babudio, imaju ljudi koji ne smiju ići roviti tranšeje, mi smo išli za njega, rovili, ko što rekao, rovove te tranšeje. I tako da smo, ko što rekao, zaradi se nešto da donesi djeci, ko što rekao, ja dođem opet, donesi djeci, nek imaju šta jesti, hajmo opet. Da šta ćeš, takav je život bio. Djeca mala. Djeca mala. Dobro, bio je momak. A eto, momak je on bio, već je prvi razred ili drugi on drugi bio. Drugi srednji. Ja, da, bio. Curca je bila mala, ne mre pruhe, što je pruha. Ja, viće. A nisam nikada ne mogla pruhe jednog žita. Pa jesto, onaj punac je radio tamo. Ja, u mene otac poljoprivrednik. Na Ljubačama tamo, iza mlina. Kosio i ljudima, ako što rekao, ja. I dobije po kilu podbije brašna, ja. I ako što rekao. Viće, ponesi Džemila Admiru svoj. Nek djeca ne idu, kaže. Pruhe, napravi im, kaže, pogaču ili lijep, kaže, skuhaj. Kako ono kažu, ko nije prošao, taj ne zna. Ja. Ko nije preživio i ne mora mu se ni opisati. Ni. Tačno. Ja. Kako danas život vaš? Danas je, kažem, super život. Penzionerski, a samo ne imam zdravlja. Dobro. To je ovdje najbitnije. Ma samo što se mene tiče... Mustafa je stvarno, on je radio u rudniku, ostoji zdrav i živ, ispaćan, nek nije sakat, nek nije bez noge, kako je dolazio u gipsu. I eto, dobro, djeca nam dobra, pridobra. To je dobro. Ja, dobra nam djeca, pridobra. Će biti praunčeta uskoro? Šta kaže taj najstariji? Planirao šta? Unuk, jel? Ja. Pa dijete tek počelo ovog godina, sad će kako rodi. Aha, dobro. Završio samo srednju, zanat nije čije. Električara. Ja, i eto rodi dole u Našičkom. Ja, dole rodi u Bingu. Ja, pa eto ja njega pitam. Mlad je još. Ako je, ja mlad. Eto djede je bio mlađi. Djede je bio mlađi. Pa ja sam rodio mlađi, nije 18 godina. 15. godine, otac mi se ženio. Svekar? Ja. Pa nisam, ko što rekao, ja, porodilo se, šta? Bože moj, a tad je bilo posla, rudnik su tražili masovno. Koliko je naroda, ljudi, nizribac išlo na posao, a sad nema dva čovjeka tamo. Ma kako, ne ima. A koliko ima, koliko je danas ljudi u Ribcu? To ja ne znam, mi se ovdje kao zaseok Ribac, ja, ne, vodimo, a možda se vodi neki 180, ko bi ja mi sad tu moramo znati, gore imamo mi džombi. 180 brojeva? Ja, 180. Ko što, to nije malo, to je ogromno. Eto, ali u tim kućama dosta ih ima da su prazne, da nije omladina otišla. Ja, samo stariji možda ili ima u kući ili nema, kuće su pozaključavane. Od ti 180 pola. Pola možda ne. Ja. Prođi sada, ne ima, moraš ko što rekao odnijes na Meraji, ko što rekao sve, nikog ne ima na Meraji, samo malo stanije, ko što rekao. Djeca pretjerno su na rodu. A vaša djeca nisu otišla? Nisu. Nisu. Bio je. Bio Admir. Ovdje. Ja spomenuo ste Sloveniju. Ja, 13 godina i 14 godina. Ali se ovdje opet vratio, jel? Ja. Vratio se opet. I oženio se, vratio se. Eto, kaže, ima hljeba. I u Bosni. Ja. Samo ko hoće. 15 godina, 14 kako se ženio. Ja. Eto, i toliko je možda bio tam 13 ili 14, 13 godina mišljim bio tam u Sloveniji. Zato on možda nije žurio. Pa ja kažem, ne znam sad kako bi se čovjek, ja sam njem govorio, viće imao vremena, oženću se, pa ne ima vrijeme, prolazi dijete drago. Ako će isplanirati porodicu, vrijeme prolazi, ne ima. Godine, začas, set, i njim se sad 50 godina, još malo, 3 godine. On je 40, je njim i 5 godina. 47. Ili 47? No, to je i na bolje. Pa moram znat. Pa ja,
Vidiš, dobar. A meni je na ekskurziju bi hoć. Dvije godine, ja četvrti. Koji si razred? Treći. A maša. Treći. Ja, eto, a mogla bi, ko što rekao, parici, ko što rekao, ima i drugova, i od je školskije, i drugarica, i udalo, i još ženilo ima. Eto, zapamtio. Tako. Ništa. Eto, narode moj, hvala da. Na razgovoru. Hvala. I tebi, ali eto, nijesmo ništa, hajde, eto, da neka drugi Buru. Put pojedemo, popijemo. Ja, nemojte, hvala, odoh ja dalje, imam dogovore, imaš termina. Za... Imam ispunjenje, da. Jel? Da. Da si. Kahu, ajru, ništa, hvala vam, popio sam kahu. Ovo mi je, dopak može još jedna čaša. Mur. Ali prije što naspeš, hoćete opozdraviti poselamči koga? Svoju djecu, Adnavu. Ejnu, svoju unuku. Admira. Eto, to je to. Aminu. Da imaš, hoćeš sestra i brata pozdraviti u Suhovi, imaš dva brata. Ja, sestra. Ovo, ja imam dvije, tri sestre u stvari. Ja, pozdravim i neto, ko što rekao ovim putem, ako budu gledala. Dva brata ko, kod mene i dvije sestre. Et. Jedna od Dubrave gornje, jedna Žvinice gornje gore. Veća, znači, porodica bila kod tebe, jel? Pa imao otac šestero nos djeci. Ja, bio i u mene i otac imao šestero djeci. Ali nisu ostali, jel, živi? Nice. Pst, da ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle... Šta čekate? U dva klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.